mesne zajednice, pre, kako je popularno u narodu, nazvan referendum, mesne zajednice su funkcionisale sa nekim novcem koji se prikupio od zakupa lokala i toga. To je bila neka cifra od 200 do 300 evra mesečno. Dolaskom tog referenduma, izglasavanja Skupštine grada Šapca da se narod odlučuje o svom novcu, porezu koji plaća, dobili smo neki ozbiljan novac. Prvi referendum, znam da je selo Tabanić jedno od manjih u Mačvi, jedino nije imalo crkvu. Kada je se pravio birački spisak, tada smo već vršili kao anketu neku meštana. Raspitivali smo šta je to što bi trebalo u Tabanoviću da se uradi i velika većina je predložila to bude crkva, što je mesna zajednica i stavila kao predlog i tada od 2 miliona i 800, 2 miliona i 300.000 dinara smo izdvojili. I to je bila početna inicijativa. Od tih novaca uspeli smo da krenemo crkvu i kao što vidite za 2,5 godine crkva je sada u fazi oslikavanja i to je veliki deo već i oslikan. Crkva funkcioniše, sve to odrađeno. Sljedeći referendum smo ponovo imali, izdvojili smo ponovo 1 milion dinara za crkvu, ali smo od tog novca mogli da održavamo atarske puteve koji su u jednom periodu bili maltene najbolji ovdje u našem kraju. Svi su putevi šljunčeni srazmerno koliki koji atar zauzima, to smo obavljali, izdržava se fudbalski klub koji je mogao da opstaje. Zatim smo imali održavanje centra sela, košenje kanala, čišćenje smeća, održavanje groblja u Tabanoviću. Znači, počeli smo da funkcionišemo, da približimo meštani, da selosko stanovništvo živi kao i ovi u gradu, da ne mora da nađe da li će neko pokositi ili neće groblje, da li će se ovo održati, da li neće. Znači, imali smo neka sredstva s kojima smo mogli da funkcionišemo koliko toliko normalno. Uopšte ne znamo kako ćemo, samo jedan fudbalski klub treba ogromna sredstva da bi opstao, to je maltene najniži rang takmičenja. Nismo u najnižem, malo smo jedan rang više od tog, kako ga zovu, betona. Kako će samo za njih novac, ne možemo od zakupa lokala. Ako budemo zavisili na dobru volju nekog, da li će nam dati da pošnjučimo neku ulicu ili nešto, to će biti veoma teško.